Idemo na to kako si se upustio u biznis. Tvoj prvi posao, čini mi se da je bio u Radio Valjevu. Da. Radio si u nečemu što je kasnije nazvano marketing Radio Valjeva. Ja se ne sjećam da se u ono vreme u socijalističkoj državi nešto baš eksploatisao taj naziv. Čini mi se da je ovaj marketing kasnije tek stigao. Da, da. Kako se to onda zvalo? Komercijala ili šta? Komercijala. I tim poslom nisi bio zadovoljan, je li tako? Jesam, ali je neophodno da iskažem neograničen zahvalnost tvom kolegi Slobodanu Rakoviću. Svi smo čuli šta su porodična stabla. Nedavno preminulom? Da. On za mene nije umro. On je živ, ali je negde otišao. Doći će. Ja sam uradio stablo mojih kontakata s ljudima. I došao sam do grane, do kontakta sa jednim čovekom koji je uticao na ceo moj život. Ubedljivo najviše. To je bio Slobodan Raković. Reč je o ondašnjem novinaru Radio Valjeva, kasnije dopisniku Radio Televizije Srbije, a onda i novinaru i jednom od urednika, direktoru dopisništva Radio Televizije Srbije u Valjevu. Ovo da bi prosto bilo jasnije našim gledalcima o kome govorimo. Šta je to sa čime je Raka uticao na tebe? Nisi se dugo zadržao u Radio Valjevu? Pa, bio sam od... Je li to njegova zasluga ili... Ne. Od 76. do 83. kada odlučujem da dam otkaz, što je izazvalo pravu pometnju. Radio Valjevo i Napred, to je bila ustanova od vrlo velikog statusa i objektivno retko ko je mogao da uđe tu. Odlične plate, radno vreme i sve ostale pogodnosti koje slede. I ja iz tog meda i mleka dajem otkaz i otvaram Sito štampu. Tvoj prvi privatni posao je bio posao sa Sitom štampom. Je li to ona faza izrade reklamnih šibica i svega drugog što se prodavalo na tržištu? Da. Ali je otkud Sito štampa? Jednostavno osjećam, znajući da umem lepo da crtam, osetio sam da jedino gde mogu to da komercijalizujem, da je to Sito štampa, i počinjem vizit karte, diplome, pozivnice i tako dalje, znajući da to za mene nije, da je to samo početak za preživljavanje. I u biti otvaranjem, javilo se to još u toku dok sam bio u radiju, ali nisu sagovornici, nisu nailazili na razumevanje mojih ideja kako da zaradimo više para. Jedan predlog se odbija, drugi, treći, četvrti, deseti, i ja vidim da sagorevam samog sebe. I odlazim iz radija i počinjem da tražim šta je to što ne postoji, ne u Sito štampi, ne u Valjevu, ne u Srbiji, nego u SFRJ. I počinjem da radim propagandne šibice prvi u SFRJ. Posle iskustva sa šibicama prešao si na... Ostao si u sferi male privrede, je li tako? Da, zakonski. I izvesne kućne radinosti, moglo bi se reći. Ako dobro pamtim, mozarela je bila. Prvi si u bivšoj Jugoslaviji počeo da proizvodiš mozarelu. Da. To je ono što kažu novinski izvori o tebi. I prvi test mozarele bila je kod mog velikog prijatelja Momića u pizzeriji Điđi. I to je bilo fascinantno. Kako je? Prvo kilo koje je urađeno, testirano je kod njega.
Reci mi, zašto nisi ostao u poslu sa šibicama? Zašto nisi ostao u poslu sa mocarelom? Ima jedna uzrečica, ne znam nija čija je, koja kaže kad osvojiš vrhove, doline ti se otvaraju same. Kad je Intercontinental, tada najelitniji hotel u SFRJ, poručio pola miliona šibica, jednostavno to je vrh posla. Ne ide da sada idem ja kod kafeđija, kod da posećujem hotele, da šaljem ponude za 500 šibica, 1000 i 2 i tako dalje. I u kasnijoj fazi sam komplet mašineriju poklonio po mom mišljenju najboljem čoveku koji je tada radio kod mene. Poklonio sam Slaviši. Poklon. Nisi prodao? Ne, poklon.